Roditelji Brisa Tatona kažu da njegove ubice, ako su uopšte navijači, nose majice i obeležija varvarskog nacionalizma. Sizan i Alain Taton su za Liz Depeche rekli da se jedna divlja horda usremila na Brisa i njegove prijatelje tek tako, žestoko i bez ikakvog razloga, dok su bez ikakvih navijačkih obeležija sedeli pred jednim beogradskim kafićem. Među 11-oricom uhapšenih zbog napada je i jedan arhitekta, studenti prava, deca iz dobrih porodica. Porodica Taton saslušana je u svojstvu oštećenih istražnih sudija, upoznao ih je sa dokazima koji su do sada prikupljeni protiv osumnjičenih. U daljem toku istražnog postupka biće saslušan okrivljeni koji prvobitno nije dao svoj iskaz pred istražnim sudijom, a takođe je zakazano i saslušanje osumnjičenih koji su obuhvaćeni zahtevom za sprovođenje istrage, ali koji su se nalazili u bekstvu, nisu bili dostupni državnim organima. Roditelji ubijenog Francuza tek po pravosnažnom okončanju krivičnog procesa moći će da pokrenu i odvojeni parnični postupak za materijalno obeštećenje, ali moglo bi se dogoditi da oni potpuno odvojeno tuže i državu Srbiju. To je pitanje koje možemo da razmatramo. Mislim da možda bilo osnove za tužbu protiv grada Beograda, ali trebalo bi se ozbiljnije pozabaviti slučajem da bi uradili tačnu procenu da li mogu ili ne mogu. Profesor prava Vesna Rakić-Vodinilić kaže da ustavna odredba po kojoj država ima obavezu da garantuje sigurnost svima na njenoj teritoriji može da bude dovoljan osnov za tužbu. To je svakako moguće. To bi bila nekakva tužba za naknadu štete i tu bi se moralo sada postaviti i odgovoriti na pitanje te objektivne odgovornosti, budući da je on izgubio život ne na javnom skupu, nego van njega, to bi možda mogao biti pravni problem koji će u nekoj mogućoj parnici izbiti. Kada na Evropskom prvenstvu u Portugalu 2004. u kafiću posle utakmice izbode navijač iz Ukrajine, koja nije ni učestvovala na prvenstvu, država Portugal se nagodila da bez suđenja isplati obeštećenje od 320.000 evra, kako ne bi bila tužena za napad koji su izvršili huligani iz Engleske. Petar Gajić, Fox Televizija.